priča. Ima raznih priča, žale se na razne nepravde. Međutim, oni kad su došli kod nas u dom, onda su relaksirani. Što bi se rekli, imaju all inclusive. Ne misle na račune više, ne misle na ishranu. Imaju i kulturno-zabavni život, neki dom... Da, moje udruženje je obavezno, idemo pravim pravilo. Priredbe, svašta, družimo se. Imamo i muzikoterapeuta, moja supruga svira klavir, profesor je klavira, često dođe i svira. Gledamo da im učinimo život što boljim i da ne misle na te probleme, jer su oni došli tu da se neki način smire i da napuste taj svakodnevni život i stres. A ovo što ti je rekao, nešto se žale, na što se žale, ako se žale? Pa, obično, ukoliko im stan nije regulisan, ostave stan, pa moraju da plaćaju te račune, deca se žale i tako dalje. Neke veće pritužbe nemamo na neka... neke probleme sa državom. Tako da, to je glavno prešlo već na njihovu decu i oni gledaju deca da ih sačuvaju od tih problema i da ne prenose to na njih. To su neka dobra deca, pazi, nije svuda, što si rekao na početku. Verovatno da nije svuda, ali mi smo specifični, ovo je dom ipak visoke kategorije tu kod vas u komšiluku, Arija. Znači, to je bio hotel koji je preuređen za bezbedan boravak starih lica i nemoćnih lica. Znači, imaju tako dobre uslove i onda... dolaze baš oni kojima deca mogu da pomognu, da podrže, da dodaju na njihovu penziju i zaštićeni su. Nažalost, još uvijek postoje domovi i koji nemaju licencu, kojima je cena zato niža i onda oni koji imaju obavezu ili preko doživotnog izdržavanja ili bilo kakvu obavezu, gledaju im je to što jeftinije i ne obraćaju ni pažnju kakvi su to uslovi, da li oni imaju bilo kakav život, kakva je hrana i tako dalje. Znači, i to je ono što mi kroz naše udruženje privatnih vlasnika domova gledamo da se izvrši kategorizacija na nivou države, da tačno neko kad smešta svog starijeg, da zna kakav je taj objekat, kakva je struktura zaposlenih, kakav je te neke aktivnosti van same kuće.